Ok, pozdrav ljudi, vraćamo se nazad. Evo nas opet, napravili smo kratku pauzicu. Gde smo stali? Ok. Znači, morava. Kako kažemo? Pa morava sam. Reka legenda. Evo ga, morava legenda. Ok. Možemo i da dovodimo. Najlepši mi je doživljaj bio na Moravi preprošle godine kad sam bio s jednog mog drugara, u Čama smo bili i pecali smo ribu i napili smo se i utopili smo se jednostavno izvukli. To je događaj negativan, a pozitivni je mnogo. Ovo je gulaš od junetine. Kako volim kad to kaže, znači, bukvalno daj mi gulaš da jedem odmah, znači, gulaš. Treba ići po ovim manifestacijama, ove gulašijade i to, svaka konverzacija ovako izgleda. Znači, treba ići po slavinijadama, gulašijadama, mudijadama, rakijadama i to. Slažem se. Kakva Bali, kakvi Sejšeli, Morava. Pa imaš blago ispred sebe, bre. Ej. Oduševljen sam likom, ajmo dalje. To je reka, to je legenda, Morava je čudo. Samo da se proba, ništa drugo ovako. Reči su reči, ali kašika je kašika. Lik je objasnio, pritom je bacio rimu u jednom trenutku. Ste provadili? To je čudo. Samo da se proba, ništa drugo ovako. Morava je čudo, samo da se proba, ništa drugo. Šta je rekao? Reka je reka. Reči su reči, ali kašika je kašika. Inače, brate, shout out za brata koji je napravio Kinder Bueno. Ja ne znam, on treba dobije neku Nobelovu nagradu, brate. Ja ne znam. Kako je sklopio ukup. Pa genijalan slatkiš. Obožavam. Aj, Matija, molim te. To kažeš zato što nisi probao gulaš iz Morave. Gulaš! Od Junetine. Junetine, bato. Ali je loše sad isečen, jebote, ne mogu da verujem da taman sam ga pohvalio. Pecali smo. Ok, meni je ovo A tier bez problema, volim lika, ne zanima te. Obožavam ga, genijalan. A sad pitanje gde na? Nije legendarniji od Žurio sam. Drugi, ja, slažem se. Jer je domaćin čovek, dobro. Šta, gde vama da vidim? Pazi sad težinu koja sledi. Brati, ja skoro nije, lupam. Znam ih dosta sa slika, ali imaju oni koje ne znam, inače čim ih pustim, ja se sjetim. Vam je u S tier stavljen ovaj s izuzetnog Buda. Ok, idemo dalje. Ajmo. Toliko pozitivne energije. Da. Idemo. Ne mogu da kažem drugačije. Toliko pozitivne energije. Svi pijani. Niko ne jebe mater. Niko nikog ne vređa. Toliko pozitivno. Ja ne mogu to da opišem. Ok, zanemarit ćemo činjenicu da lik ima baš dobre sise. Odlične sise. Bukvalno i ženske bradavice. Ajmo dalje. Znaš kako, ja iz nekog razloga kad god pomislim na ovog lika, setim se ovog sa Morave. Kao da su mi jedan lik. Tako je. Ne znam zašto. Znaju se. Ne, to je taj vibe ima, znaš, obojica. I on se za malo nije utopio. I mislim da su na istom događaju čak. Da. Pazi. Znaš, jedan je na slavinijadi, drugi je na mudijadi, brate. Znaš da ima mudijada? Šta je mudijada? Ajde, si gledao. Pa to ti beli bubrezi i to. Mislim, prave gulaš od svinjskih muda u suštini. Jasno. Ali nije to loše, mislim. Čovjek pijan, čovjek veseo, toliko pozitivne energije, svi pijani, a niko ne jebe mater. To je savršena definicija srpstva. Pozitivno pijanstvo. Znaš da je dobro pijanstvo kad su svi pijani, nikom ne jebe mater. Volim ovog lika. Svi se volimo i pevamo. Da. Hoće da kaže, neverovatno je u fazonu, toliko je dobro da nikom nije jeba mater još uvek. Znači, to je neverovatno stanje, da su svi pijeni, a nikom nije jebo mater. Jeste, to ide na... A tier. Lik je definicija dobrog pijanstva, objasnio je. Da li je on ispred ili iza Morave? Morava je gas? Lovi. Ja ne znam koga, to obojicu ih volim. Šta si pokažu, kerove ili ovo? Šta vi mislite, pišite u komentarima. Najjač. Realno stavio bi ga u... Ne on, to je treći, ovo je drugi. Aha, da, jeste.
ajde, samo bi malo srce više osvojio ovaj lik, ali generalno oni Morava su mi na istom nivou, bukvalno. Znači, na istom nivou. Da. Samo njega nekako više volim, tako veselog. Pa isto i ja. Ok, imamo sledeći, vježbaj. Nikom ne jedu. Pa, eventualno ja bih ga stavio pre ovog dede. Da. Zaslužuje više, dobar. Jer je good guy, samo nije mi toliko smešan kao, na primjer, ova tri. Nije smešan, on je meni vibe, on je meni objašnjava nešto. To sam mišljao, good guy, razumiješ. Obožavam, bukvalno. Ovo mi iza kisla mi je glova. Da. Ok, idemo, ne postoji grip. Stoji gripa zlato moje, 82 godine, nikad bolestan, nikad kod doktora. To zapamte svi. Sramota mi je, penzioneri uništili su zdravstvo. Boli me ruka, boli me noga, sve me boli. Vježbaj, pizati mater. Svaki dan po 3 sata vježbam, svaki dan i sve porazbijem u 82 godine. Lik je objasnio. Nikad ne, jako zanimljivo što ovo mislim da je pre korone, a? Tako je, bukvalno pred koronu. Miloše, gde ti je, brate, kerovi da se pokupe, da se deru Kinezi da prerade kožu, brate, njega nemaš. Da ih fino deru. Ubacit ćemo. Da ih se smirimo, da ih se otarasimo. Bravo, dobro. Da, bukvalno to su ta dva lika, u tom su rangu. Jer moguće ti ne fali ti, ništa, vidio sam, ništa. Okay, ajmo dalje, čekaj bre, ovaj traje klip, ajde gledaj. Zdrav duh u zdravom telu, digne se jutro, umi se sa hladnom vodom, muški, skidaj se gol ovde. Bakcili su najlukaviji šta postoji, znaju gde oni idu. Gde će da leži 10-15 dana toplo čaj, tu ćemo mi ići. Kod mene nemaš da traži. Svaki dan van sad. Tako treba da budu svi, a ne propalo zdravstvo. Propada jer ima nas više stari nego mladi. I nemaju s kim da priče, boli me kolena, pa vežbaj kolena, ma je blokio. Puno sreći zdravi. Samo vi rata, drugo pusti. Vaše ime? Ne postoji bolest, Toni. Bolest ne postoji. Bolest je samo kad slomiš ruku, nogu da ti poravnaju. Ovo drugo sve ovisi od tebe. Nikad kod doktora, sve mladi, starije, porazbim se okaču. Hajde. Kaže se čovjek. Lik je uništio farmaceutsku industriju, brate, u roku od minuta. Previše se slažem s ovim čovjekom da bi ga stavio u S, ali mi nije smešno i legendarno, pa je potpuno na drugu stranu u tom smislu. Da. Lik komentariše, jel živ Toni? Ovo je, brate, samo istinit klip, ništa više. Da, uopšte nije smešno, mislim, jeste na moment ovo kad mu... Pa smešno je ono, vježba i pizati materija, znači, prosti klip. Da, to mi je, ali nije... Je on Hrvat neki? Jeste. Pa to je meni malo, ali ne zvuči mi hrvatski, ali me Toni... se to čuće, viš da je... Toni me zbunilo, brate. Sviđa mi se Toni. Ja bi susjeda ne bi stavljao, brate. Kažem, samo... Bogdanović. Ili eventualno D, nemam pojma. Bogdanović ispred ove ribe, a ja rekao šta je. Ne, ispred, stavit ćemo ga prvog u D, zato što je čovjek apsolutno ispravan. Razumeš, realno... Ali nije smešan. Ko nam je ovaj sledeći, brate? Ne znaš šta je. Prepusti ga da se... Ko je? Pusti. Pa ne znam... Ovaj si najbolje obožavao, ovaj si najviše voleo. Kako bre? Jebote, moguće sram da me bude, brate. Stvarno mi strašno. O reklame, bajo reklame. Dobar dan, gospodine. Može jedno pitanje. Kako biste rešili problem bespravne gradnje kod nas? Mene zanima da vi mene kažete gdje ima jeftina kavurma, čvarci, mene to brine jutros. Možda ipak imate neko mišljenje. Za kavurmu. A vi šta mislite? O čemu je reč? Šta mislite o bespravnoj gradnji kod nas? Ali, brat, a lik je ostao da stoji, lik je ostao da bleji u fazonu, slažem se. Ali kao čemu je reč, brate, tu si pored. Ali pazi, uključio se i to je to. Sad je on intervjuista. Da li imaš ti neko mišljenje, sine, za kavurmu? Odličan klip. Jak, kratak, efektivan, ali svaki odgovor ljudima na ulici kad ih susretnu novinari i pitaju nešto, pogotovo o politici, mislim da treba da zvuči ovako. Mene zanima. Ne da kupim čvarke. U tom fazonu. Zašto janjetina košta 3000 dinara? To me zanima. Dobar, to može i da bude političko, brate. Zbog Vučića, zbog ovog, zbog onog. Gde ima da se duzme dobra janjetina? Ok, ovaj lik nije D, nije S. Šta nije D, nije S, čuti, pokri se ušima, stavi ga u S i tere dalje, brate. S, pre.
S kod kuća, brate. Drugo mesto S. Bukvalno. Mene zanima da vi mene kažete gde ima da se uzme dobra kavurma i čvarci. To me ne brine. Volim lika. Volim lika, ali ne mogu S još uvek. Možda će posle. Znaš šta, ako ti nije S, onda je A prvo mesto, brate. Da. Samo da vidim ko je prvo. Meni je na prvom mestu, nisam bežao. Može. Ali mi smo ga stavili u S. Može. Slažem se. Sljedeći, da li razgovarate sami sa sobom? S. Da li razgovarate sami sa sobom? Može, nema problema. Ne razgovarate sami sa sobom? Da, može. Šta treba? Da li razgovarate sami sa sobom? Sami sa sobom? Ne. A do čega? Sami sa sobom, A pred početak ili B prvo mesto, to je to. B. Vidi, jako legendaran klip. Jako legendaran, da. Da li razgovarate sami sa sobom? Može, nema problema. Da li razgovarate sami sa sobom? Da, može. Smešno, lik je spontano ispao, troll. A tier, brat. Nije mi u B sa Bico Biđeljanom. U stvari, ili jak B, ili sredina A. Sve ga u sredinu. Iza glove, jel? Meni na kraja. Ne može da bude jači od njih dvojice, brate. Nema šanse. Ne znam, meni je malo tu, brate, malo posle ovog... Vi snimate... Tu mi je, snima se kolje. Aj, sljedeće ovo je Šuntavilo, a? Jel ima potrebe da se komentariše? Da, ne možemo tu mnogo da... On je prvi, pre ovog... Organizator ovog skupa. On je prvi od prvih. Odgledajte. M nostalgija, M je genijalno. Recimo, mene nije dotakao u životu toliko koliko je, recimo, tebe dotakao. Meni je definisao ceo život. Da. Meni je bukvalno definisao ceo život. On i fascinacija mostom. Jer tako smo u mogućnosti, on je izmislio to, brad. Bukvalno ima pesma koja se zove Jer smo tako u mogućnosti. Jer tako smo u mogućnosti. To je quote koje je ostalo. Peticiju da se diže spomenik Šuntavilu. Iskreno gas. I da se izgradi od šuta. Okej. Ali kao da bude česma i da mu iz hita izlazi raket. Ali će mi Jodrag da se preseli tamo. Ima Kudravi da dobije nov fetiš, Golden Shower. Pusti ga. Dečki kaže, to je kolonija Majur i Điđe Brr. Najbolje selo na sve. Vidi, ja ne znam toliko nešto o njemu, onako gotivim klip, odgledat ću posle solo, ali bi ga stavio negde u A tier, meni nije S. I to bi ga stavio iza Kisla mi je glova. Dobro, Vi ga stavite u S ako mislite da je tu. Poštujem vaše mišljenje. I ovo je dobar. Promaklo. Aj, može. Da, i ovo je jasno. Ali, možda bi ga stavio prvi u A. A jebi ga, maklo. Ajde da ga čujemo da vidimo malo. Sakupljate sijeno. Da. Kako ide posao, evo lijepo vrijeme? Ide, jebi ga, ide dobro. Malo pala kiša, sad ovo, pa sad ide. Dobro, kiše treba za drugo. A jebi ga za sijeno. Promaklo. Ajde ponovo ću, nemoj vikati jebi ga. Promaklo. Čekaj. Promaklo, a? Promaklo. Ajmo dalje. Ajde, nemojte psovati. Promaklo. Predstavljam prvo ime i prezime. Pero Mikić. Pero, kakva je za vaše domaćinstvo ova sezona? Evo, uveliko se radi u selu, sakupljate sijeno. Jebi ga. Prva reč mu je to. Ali pazi, kako se zovete? Bregović. Kako? Pero Mikić. Čekaj da čujem. Promaklo. Predstavljam prvo ime i prezime. Pero Mikić. Nisam čuo, govori Perović. Da, i sad i ja Mikić. Promaklo, jak atir. Nama je na prvom mestu. I nama je, apsolutno tu. Kavurma i čvarci, jebi ga Promaklo. Odmah su tu, brate. Dobro, okej. Koga god da staviš ispred, ne bi se ljutio, iskreno. Oba mi kidaju. Sljedeći Bakica, draga naša.
Gledam se. Bakica sa bombonom, užasno cringe, iskreno, po meni. I meni, on, znaš... Znači, meni ona de, ništa. Mislim, ne, pobuđeni. Mnogo draga žena, brate. Pa jeste draga, brate. Kako dugo ste u Krsturu? Kako dugo ste ovde? Možda nije za... Vidim se. Jel se vidite? Šmejem se. Evo me, tu sam oči, nos, usta. Pokazat ću vam ja posle, promotat ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažite koliko dugo ste u Krsturu. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoću, hvala lijepo. Jako je dobra. Hvala. Alo? Ovo svojim putem ugledala se u kameri i... Svojim poslom, da. Mnogo wholesome video, mnogo drag video, verujem u čovečanstvo. Dobra, jedna dobra baka, brate, koja ono... Ne. Treći. Volim je, stavit ću na kraj B tira. Četiri. Volim je, brate. Mnogi ljudi, hoćeš, nećeš, jako je dobra. Jak. Ovo je... 21. za Knjaževac, brate. Za Kragujevac. Knjaževac. Za Knjaževac, jel? Da, ide za Knjaževac. Jer integralna verzija sa onim bajom što jede luk i... Da, idemo na integralnu verziju. I S-tier, odmah ću da ga stavim, pa ćemo da odgledamo klip, samo ću da ga stavim. Ne lupajte. Dobro, S-tier. Stavio bi ga, ovako, tu negdje. Gde će da ga stavite? Evo ti pogledaj, brate, šerujem se. Stavit ćemo ga ja Jovan u dupe i Jovan meni, brate. Ne vidim ga. Kako ne vidiš, šerujem ti ekran, brate. Gde će da ga stavite, brate, pa... Evo ga, okej. Fair sa vaše strane, ajde. Da. Al, brate, mislim... Ovaj lik je mnogo dobar. Znaš što, nije S, ali je užasno jak, to da. Ali nije S. Čak znam celo ime i prezime. Noć veštica u Zaječaru, je li tako? U Zaječaru, da. I ona Sandra Tigrica, ili kako se zove ona? Da, čekaj, nije Noć veštica, nego... Joco? Nije tu otišao do WC. Samo kuci, brate, 21. aprila idem za Knjaževac, to je to. Ja. Petak 13. u Zaječaru. I Noć veštica. Vidi, S-tier, sad ću objasnit ću zašto. Danas je petak 13. Da. Da li veruješ u... Prvo i osnovno, lik drži celu prazilukčinu u ruci, pritom Jovan će da potvrdi, nikad veći praziluk u životu nisi video. Ja mislim da je ovo, brate, onaj mladi luk, da nije ovo praziluk. Pa to mislim, da, mladi luk. Drži ogroman mladi luk. Celu veknu hleba je napravio u sendvič i unutra bleji, siguran sam, polipariza. Danas je petak 13. Da. Da li veruješ u sueverje vezana za taj dan, da li su uopšte sueverani, šta ti znaš o petku 13? U petku, sine, svako ko hoće da radi, daj Bože ovako. Znači, pitanje je bilo da li ti veruješ u petak 13. On je samo nastavio da priča o tome kako je petak. A dobro, on vjerojatno ne znam šta je petak 13. Znam, nego on misli da je to kao kako ja tebe pitao, šta ti misliš o decembru 27. O, decembar 27. dobro, stvari možda kaže Sveti Sava, ali ono, razumeš poentu. A Sveti Sava nije u decembru, da. Januar, da, to sam teo kažem. Ima, ko neće da radi? Ko neće da radi, ko će da radi. Već je legendaran lik sam po sebi. Aha, i voli moj moment. Evo slika tu, Sanja. Evo me Sanja, da je ona reklamski. Blej, Sanja, full te bra. Znači, pazi reklama, full necenzurisane dojke, brate, žena Blej reklamila se, Sanja Tigrica live. Kako divno. Iskreno... Ovo je neka 2005, 6, 7, tako nešto. I brate, znači ono... Znaš kako bi s ovim godinama otišao u to vreme, brate? Ja bi otišao dalje, 90. A dobio, brate, ali... To i... Znaš, ono ih skup... I onda... Da li si sujeveran, šta znaš o tom danu? Nemam ništa. Nemam ništa. Znači, nemam ništa, Buras, to je odgovor na sve. Pauza između pričanja govori... Da, govorim... Da. A brate, ovo bi bio najjači odgovor Panduru kao dobroveče, momci, znaš ono kada dođu u intervju. Dobroveče, momci, nemam ništa. Nemam ništa, brate. Pa šta radite večeras? Ništa, slabo. Nema ništa.
Pički neki. Sta. Slabo. Sta. Nema slabo. A gotovo ima reportera koji, brate, drži ono i ćuti, gleda ga u fazonu, tenzira ga na najgore moguće. Zato što je bio da nemogu premiju, brate. Shvatio je da ima sadržaj. Iskusani novinar, brate. Bukvalno. Sta. Šta nema? Šta nema? Šta nema? Pa šta nema? Nema ništa. Nema slabo nešto. A 21. aprila idem za Knjaževac. Dobro. A petak 13. nema ništa? Nema ništa. Nešto u avgustu, septembru će da bude? Neće. Nešto u 60 dana u avgustu i septembru da će biti? Neće, buraziru. Pazi, meni je Estiero veliko, obožavam ga, bukvalno mi je legendaran, brate. Jaki dosta. Ne, vidi, ali... Mnogo ga volim, brate. Ne. Ja bih ga ostavio Iskreno, da bi mi ušao u S, moraš da imaš više kategorija, sve da poklopaš. Tako da bi ga ostavio u A, kao jakog A, ali... okej. I mnogo volim ovaj sta. Deca iz... Čekaj, ali na kraju šta kažu, pusti? Nove godine? Evo, oko nove godine će da se čeka. Ovo je na centar. A srpska? 14. januara isto na skveru. To ima. Da. Šta još ima novo ovih dana? Nema ništa. Kako nema ništa? Nema, eto. A nisi sujeveran? Nisi. Nisi sujeveran, nisam. Da li bi bilo, još jače konta da ga pitao, a šta je sujeverje? Miloše... Izvinjam se, mutovao sam se. Rekao je nisam sujeveran. Da li bi bio još jači intervju da ga pitaju, dobra, a šta je znači sujeverno? Šta je sujeverje? Ne veruješ u loše stvari? Ne verujem. Kaži mi, jel ideš da gledaš Sanju Tigricu kad nastupa? Gde? Idem. Ideš? Pa kako onda nema ništa, vidiš da ima nešto. Sutra, subota 14. Idem. Važi druže, hvala ti. Aj, čao. Hvala, čao. Na šta mene sad zanima, brate, kako njega pita gde si za srpsku novu godinu, brat, sedi u suncu, u duksu samo, brate, kakva je to nova godina, brate, sa 15 stepeni? Možda bilo topla godina. Ne znam, brate. Topla godina, brate, mnogo to... A u stvari ne, pogledaj prvog lika. Prvi lik je realno u jaši. A ne, ovo je u majici, da, bukvalno. I on je u nekom duksu. Toplo je. Čekaj, ima ljudi iza kako prolaze ovi. Čekaj, brate, čekaj. Munja, legenda Zaječara, počeo u miru, brate, naš. Izgleda da je... Ripčina na Munju, brate. A dobro, možda neko samo Kenja da dobije lajkove, brate. Pa ne znam baš. Pa šta, brate, imaš ljude koji žive za to, brate. Dobro, ako je živ, nek je živ i zdrav, ako je mrtav, pokoj mu duši, ajmo dalje. Ja, ajmo dalje. Ajde, samo idemo pozdraviti, brate. Brate, ovo je lik u kratkim rukavima, ovaj. Da, vidiš, svi su... Ovo je suknja, brate. Oskudno obučeni u smislu... Babe i dede su u odelu, brate. Nije ladno. Ovo je septembar. Definitivno nije januar. Ovo je septembar. Što pita za novu godinu, brate? Pa zato što je vidio, verovatno, o čemu se radi. Da. Nije, zato što je rekao... Ako nije S, vi treba se ubijeti. Aj, može. Ali ne zbog pičke materne. Tišina. Kao što znate, poštovani gledalci, u selima naše opštine postoje ogranci Narodne biblioteke Jovan Popović iz Kikinde. Najbrojniji članovi seoskih biblioteka su učenici osnovnih škola iz tih pičke materne. Vidim u facu! Shvatio sam šta, to je. Faca je u fazonu, izgubio sam posao, ali vredelo je, buraz. Koji posao, druže, nema ni idiota, nego gleda se papira, brate, mili. Pičke materne. Udaranje papirima od 100, njegova intonacija, kovrtanje očima. Da se komentariš. Bez problema, iza Knjaževca mi je. Ovako, a? Ja bi ovo odradio ovako. Bravo, to sam ja super. Bravo. Pazi, šta reći za sljedeći klip? A to? Koju posluku poradi? On je kultni, brati, ja bih ga stavio u C. Ne, sramota, Matija. Pa vidim, i mene sramota što ti šuntavila nisi u S, ali...
Slažem se. A svi vidi, samo te pitam. Šta reći? Kratka digresija. Ajde. Gde je i kako nisi ubacio jebem ti ženo majku Božiju? Šalji mi, da. A jebi ga, znaš koliko, 53 klipa jebi ga, tražio sam. Šalji. No, kako ne znam. Još otka je to koliko, to je snimak od 15-20 sekundi, evo istina. Jo, znaš koliko sam se setio? Ja, na svadbi! Da. Da poklon. To bi bio S isto, brate. Aj, šalji mi da ga imam. To može se napravi, brate, film, jebeš i materno, kako je došlo do ovoga. A traje koliko tipa 30 sekundi? 15-20 sekundi. Znači, nevjerovatno. 20 sekundi, brate, evo. Dajeći. Posjećiš mi. Inače, za gang, zanima me gang koji jede Kinder Bueno, da li jedete 1 po 1 ili 2 po 2, zanima me koliko vas je 2 po 2. Braćo, može? A može, ajde. Ajde. Pazi, izdah već govori o potencijalu. Znači, spreman je da kaže nešto emotivno. Šta reći? Koju posluku poslati? Kome? Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju. Šaljem poruku onima koji slušaju, koji vide, a ne čuju, a slušaju, vide, a ne... Izvinite, ovo morate u montaži završiti. Koji gledaju, a ne čuju, ne vide. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Pazi, a meni bi za ovo rekli brain fart, a mi bi za ovo rekli sam sebe oteru u beskrajnost. Idi bre je, šta reći koju posluku porati? Ja sam jedno vreme u Counter Strike 1.6 bio upisan kao posluka porata, meni ovaj lik baš bio jak. Pa, znaš šta, ne bi ga više ili prvo B ili dno A. Tako je, da. Ali ako ga stavimo u B, onda remetimo jednu, Čekaj, ima naše B, ja sam zaboravio. Remetimo jednu, kako bi rekao... Da, jednu konstantu. Da, Zemun i Cigane. Ništa, onda na A, brate, u dno, šta? B na početku, jebi ga. Meni tu na kraju, brate, Didn't Street Dogs. U stvari može kod njega. Može kod njega tu s njim da blej. Sljedeći... I meni je više za B, ali ne bi baš da diram za Muci i Cigane. Ma da, pa dobro, da. Da ga jepeš, aj. Sljedeći kratak, jasan klip. Znaš šta je sljedeći? Kratak i jasan klip sljedeći, može? Mnogo dobro. Vidite glasanje. Ja sam stranke Srpskog jedinstva tu, dežuran. Vidite glasanje. Ja sam stranke Srpskog jedinstva tu, dežuran. Izlazimo iza zida, gledaj, pustimo još jednu. Vidite glasanje. A i žene okrenuta, pazi, kao da ga nije ni pogledala, već je krenula da ga startuje. Vidite glasanje. Ja sam stranke Srpskog jedinstva tu, dežuran. Ja sam. Iz stranke jedinstva. Srpskog jedinstva, dežuram ovde. Znači ona bukvalno se okrenula od jednom i čuš glas, uža na njega. Vidite glasu. Batica se instant. Opru ruke od svega lik. Znači, Ponti Pilat, najjači mogući. Ide u B, kratak je klip, volim ga, prilično je legendaran, ali ne mislim da ga svi znaju. Pa ja ne znam da bi ostavio, ja sad prvi put vidim snimak na moju sramotu. Stvarno? Da. Ne bi on bio B. Meni je ovo C. Slažem se, B je, brate. Meni je B na početku tu, brate, sa ovim cigama. Da, to nas radi na nostalgiju, brate, aj ti smo... Pa, ali to je naša tier lista. Da, baš zato bi ga stavio kod cige, da. Tu, brate, tako je, kod cige, brate. Sljedeći, brate, nisam ga vidio 100 godina, jebote. Ništa, ali... Brate, sad ćemo da se posviđamo, ne znam. U Nišu, danas... Šta tebi je pečat? Meni pečat, brate, midova. Kako ti je pečat midova, druže? Ne znam, brate. Mnogo je jak, ajde gledaj, ajde, pusti. Da, ajde, čuti, ajde priče posle. Matija, čuti, slušaj. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat?
Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. Prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Prijatelju, ne znam odakle ste. Kako je došao, tako i nestao, bukvalno. Da, sad... On je došao da kaže da nema pečat i to je to. Evo, vidim ga. Viri Muvce odavde. Treći, 12. Evo ga, pojavio se. 12. Gle ovo. Da li ima pečat? Da. 2012. godine. Vidi ga, nema. Potpisu radnici Niša. Ali znaš šta volim isto? Vraćanje iza, da se zašteka. A gde je pečat? I nestaje. Da je pečat i da ode, brate. Da. A gde je pečat? Pečat ne valja. Radnici... A pazi, i ovog lika levo. Jebem li ti majko ja. Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. Triggerovo ga najjače moguće, bukvalno ga pogodio u dušu, brate. Jako, brate. Prijatelju, uopšte ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Daleko, nije D, nije C, B, A je sigurno tir, D je pečat, A sigurno, i to ispred mnogih. A zadnje, ajde, jer kao ono, znaš, stvarno je bio dosta viralan, dosta... Matija... Meni je presmešan kako se pojavljuje, tačno vidiš da je on to više puta radio, na više mesta je pitao, a gde je pečat? A gde je pečat? Na A? Gde je pečat malo ispred ovoga? Evo ga ovde negdje. Brate, ispred njih dvojice sigurno. Ovdje, a? Pa, mislim, ispred njih je sigurno, meni je iskreno bi bio tu. Tako, isto meni tu, brate. Meni je tu, brate. Isto. Nije mi jači od Morave. Jaka sredina, brate. Od ovih jači. Jaka sredina, brate. Iskreno jak klip. Sljedeći. Ako pričamo o najlegendarnijim... Nostalgija isto, brate. Ali dobro, priča je dobra, jak je. I nostalgija. Znači, to ti kažem, za S možeš da imaš sve to. Pazi, ima pacovi doktor.dr.mr. 443.000. Iz S-a mora da ide, zato što, realno... Ajde, slušaj. Misliju bega stavim za... Ali imate problema sa pacovima? Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kile komad, ko zec, ima i zvinjeljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste na ovaj kraj, jer vidite kakve kuće su male, đubre, nehigijena, to stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam... Učio školu, rekao i tako dalje. Kako ste onda penzioner? Pa... Ja sam penzioner neki veliki drvar. IDS. I tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner neki veliki drmr. Svaka rečenica mu je zlato. Znači, na mnogo, svi ga quotuju za mišovi pacovi, quotuju ga za ja sam bio na veliki drmr, čist S-tier. Može. S-tier i to ispred pičke materine, ispred ovog lika, negde sa A, sve. Tu negde mi spada lik. Tako. Ko je ovaj sljedeći, brat? Ne prepoznajem ga. Jer ne može sa ovim kad ga pogledaš na prvi. Joco, je li ovo neki tvoj, brate? Ovo ti je garnisera, bre. Da, Vaške u glavu kopirinač. Evo ga. Šutiradu me gospoda, bre. Ajde, slušamo. Šutiraju me gospoda, cigani me šutiraju, šutira me s noge na nogu, svako jaka nacija izređaju me, šutiraju me s noge na nogu, a kad bi imala jedno 3000 eura, ja bi možda dobila stan i na špijunku, ali ja ne tražim stan, brate Zlatke, na špijunku. Ja tražim jednu garniseru, jednu vešernicu, jednu 2 odelenja kulturni, da imam vodu, da imam WC, da imam struju osnovno, ja se nisam kupala 3 godine. I ja i moja deca, Vaške imam u glavu ko perinač. Ali... Slušaj, Muđe, pazi gde je Muđa krenuo, odakle je krenuo, dokle je došao, brate. Ali stan na špijunku, znači stan koji ima špijunku na vratima, to je kao da je pola stana. Znači stan na špijunku, špijunka je mnogo bitna. Brate moj. Meni je to fascinacija, znači zašto je stan na špijunku? Brate, gde je skačem na kolovozu?
Pokušava vadim pištolj da bi ga upotrebio. Bravo, to mi isto pošalji, to ćemo isto. Što se tiče ovog klipa, nije S. B sa ostatkom ekipe. B i to negde iza cige ovih ciga. Iza glavnog, a vi kako te? Nije mi jači od kako te. Pa meni je Realna priča. Ne, mnogo je dobar, ali... Pa jeste B. Stavi ga u B. Sa ostatkom ekipe. Ok, ajmo još koji klip i gasimo, može? Gde u B? Na prvog, a? Ili ne? Ne, iza sve. Na drugo, bre. Iz zatvora izlazim. Ma ne, već. Sad, ovaj klip, ja ne znam koliko ljudi znaje klip, ali generalno... Brate, meni je iz zatvora izlazim. Reper iz Kostolac, brate, meni je to detinjstvo bilo jako. Čvore i ja smo ga zajebavali. Meni nije što ne. Ni meni. Pazi, ajde da ga odgledamo. Meni je detinjstvo, brate... Slušaj, pustam ga, matke. Poslije će da kažeš, pošto mutujem. Iz zatvora izlazim, ulicom šetam, vozim Mercedes, devojki gledaju, kažu ja ih ne čujem, idem za Englesku, sretnem Eminema, radim u 99, on me gleda, kaže, ti si brengde, ti znaš faca u Kostolac, bre. Bus! Bus! Pazi, pokido lik, na više frontova. Brate, smo odmutili. Znaš šta mnogo volim, šta nam mnogo bude smešno? Kad mu padne komadina blata sa patike, gledaj ovaj moment. 3 kile. Odličan lik. Ništa gori od repera milionaša, samo produkcija. Najjača kad čupne travu na 2S. Odličan je lik. Meni Jovano je on cringe, bre. Da, bukvalno je više cringe. Kaže, iz zatvora izlazim, ulicom šetam, vozim Mercedes. Ok, ciga C tier sa ostatkom braće. Gde je vama? Na šta je meni, brate, detinjstvo? Kondukter pusti muziku, kapa ti se osušila. Da li vi perete dupe posle sranja, ali bojim se da to, da li je to legit? Ne može, to je... Jer to su pingvini sa Madagaskara, Bobo smrade, me razumeš? To je tier list za sebe, ako se slažeš. To je za sebe, tako. Realno. Bravo, može, sinkronizacije, da. Mada njih ima malo, nema... Ima desetak, kako nađemo 15. Ima ih desetak, treba ti 50. Ne, 50 je previše. Sa 4, brate, hoćeš. Onda okej, onda može. Da. Samo što će biti teža kategorizacija kada ih ima manje, nekako će ti biti glupo da uvrediš. Nema veze. Hoćemo još jedan i idemo, a? Ajmo, mačko moderno. Ajde, ajmo. Ne, znaš s kim završavamo? Sa sledećim, posle toga. Ja ne prepoznajem. Ovo je onaj beži u kurac. Da. Ok, idemo može? Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Kako je, već je rekao pre nego što izašao iz usta. Burno. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko majke. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa svime. Sa svim. Ali mu puca glas, znači najgore. U skladu sa svime. Novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa svime. Sa svim. Totalno si moderna, majke. Srećna nova godina. Hvala i vama. Totalno si moderna, majke. Jel jebe ovaj lik? Jebe, a? Sigurno, da. Verovatno. Naš. Vrlo moguće i tu Koga? Pazi, ne znam, ali jebe, verujem. Ima riz. Totalno si moderna, mačka majke. Pazi, nije S, nije A. Dno B, vrh C, španska kragna, brate, totalno si moderna. Slažem se, sredina, što je ovo toliko slično mišljenje? Zato što smo isti smo. Zašto ste gevi? Ne, bukvalno imamo jako slično mišljenje po ovim stvarima, da. Pazi. Tu bi ga stavio.
Upravo zbog toga sam i zvao vas, jer, brate, ipak smo mi u toj priči, ono. Jedino si me zašuntavilo, si me razočarao jako. Pazi, mora da za postoji. životno prostiti neću. Znate gde ste vi mene pogodili? Sa Knjaževcem. Znači, vi ste njega stavili... Znate, jeste on meni dosta jak, ali nije... Šuntavilo ima, brate, događaj iza sebe, brate. Šuntavilo je lik koga je moglo da prejebe samo brzi brod i niko više. Njega se stavili, recimo, iza Bici i Đeljane. Ne Bici i Đeljane. Njega se stavili... Da je bio samo ovaj Živorad ili da je bio samo onaj... Ovaj toliko nesposoban. Da, ne bi bilo to, ali oni su svi... Ima mnogo jakih, ovaj sam jak. Znaš da Brzi brod ima fudbalski klub? Znam, bre. Ajde. Kazivo mi je 5, ali mislim da ne znam da je. Brzi brod, on je beše kod Niša. Iz 2006. Pirati sa Kariba. Pirati sa Nišavom, bre. Etno restoran Čiča Diča. Čiča Diča, brate, iz Brzog broda, sine, 4,4 ocjena, 1300 recenzija. Ajmo, idemo na sljedeći klip, može? Ajde. 3, 4, ide gas. Panonija želi dobro jutro, gospodine, kako ste? Ajde, beži u kurac. Onako. Obožavam ovaj klip. Obožavam ovaj klip. Jasno i jebitačno. Ajde, ali kako je rekao, čekaj, to ne može da se ponovi. Ajde beži u kurac. Kurac. Ako je postojao AI u svoje vremeno, to je ovako izgledalo. Gospodine, kako ste? Ajde, beži u kurac. Ilik je pobegao instant u kurac, što je najbitnije. Ili A ili S. Slažem se. Znači, vidi. Jako legendaran klip. Meni iskreno ili A ili S. Promaklo jebi ga i zajedno sa Kavurma i Čvarci. To je taj lik, s njima je tu. Kratko jebitačno objašnjavam. Obožavam ga. Slažem se, apsolutno. Gde ćeš ti da ga staviš? Jači od... Iza Morave. Iza Morave, a? Tu. Iza Morave, a? Ko pečat? Pa to je taj rang, isto. Slažem se. Zvačio sam s jednom rečenicom i objasnio. Odradio priču. Ništa, završam ovdje se... Daj još par, brate, još jedva. Ajde, ne znaš koliko mi je ostalo vremena na kameri. Idu dva jaka, brate, iskreno. Ajde. Dva jaka idu, brate. Poželija frajer drugi svijet i... Aha. Sad, ajmo da ga slušamo, može? Ajde. Kad krenete pričate, pauzirat ću klip, da znate, znači puštam dok ne pričate, čisto da se ne bismo remetili sa audio. Uzmam kesu, uzmam papir, gledam, prelazim preko ulice, kako zabacujem kesu, vidim frera, pogledam slučajno gore u avaz, vidim frera kako skače, ali znaš kako skače on, isto kada skače u bazen, ba čovječ. Baš ono, hop, ufat vaku jaku, da mu vjeru. Ali kao daš kako skače, brate, iskoči lik i kao bako skače. Ali kao u bazen, još je raširio jaknu, brat, da poletite, brat. Da. To, onda jakna, napu glasa mu puče. Ali onda jakna, a šta? Ovaj lik, brate. A. Ovaj lik treba da bude onaj, kako se kaže ti ljudi što rekonstruišu ubistva, kako se kaže? Pa rekonstruiš scenarij, brate. Ne. Svade mu glas. Brat, ajmo dođe onaj motor. Kad sam čuo kad je puklo. Gotovo, mrtav čovjek. Govorim pa ljudima, tebi isto govorim zovi policiju, mogu da vjeruje niko ne vjeruje, baš je najgore. Odim dole čovječe, govorim onome... Jaka A. Aj majke, ti bolan niti, bacio se reko Fred, on kod ga zajebajima. Bacio ti se frajer, ja ga lično vidio kad je skočio, popio se odozgo, bacio se, kaže ovo meni, ma daj ba, kaj nemoj me zajebavat. Aj molim te, reko, tek samo ja ga ufatim ovako za ruku i gore, trči. Maci, ne mogu da vjerujem. Pa jes ga vidio kako izgleda? Kako izgleda, evo ovako mu obanje. Au, jebote, samo mi se smijem, ali stvarno je lud lik te, bra. Pokazivanje rukama, ovo kako izgleda, objašnjava sve, brate. Sravnjen sa zemljom te, bra. Raspad sistema otišao na drugi svijet. Poželio drugi svijet, frajer. A ja.
Lik je objasnio. Poželio drugi svijet, frajer, jak klip, brate. Jak A. Definitivno, samo pitanje gde. Jak A. Pa on mi je, znaš u kom je on rangu? On mi je u rangu sa ovim... Iza Morave, ne stavio. Pa, može iza Morave, ali ovo moramo da ispravimo, ne može da bude ovako iza. Poželio drugi svijet, frajer, ispred Morave, ispred da li razgovarate sami sa sobom, nije. Iza ove žene, Šuntavilo, koju posluku porati, ovde, okej. Ćemo još jedan, a? Ajde, Hristos vaskrse, ide Begavo. Ajde. Šta se kaže za Uskrs? Ajmo. I šta se ono kaže na dan Uskrsa? Koji je to pozdrav dan, brate? Vajskrse. Kako? Vajskrse i krajstvo onaj Uskrs. I vajstina se radi. Da li se zajebava lik? Pokušam da skapiram. Pogledaj mu okice, brate. Čekaj. I šta se ono kaže na dan Uskrsa? Koji je to pozdrav dan, brate? Vidiš ga, malo je neka sramežljiv. Zna da je lupa gluposti. Vajskrse. Vajskrse i krajstvo onaj Uskrs. I vajstina se radi. Vajskrse je jako quotable lik. Svi ga znaju. On je bio, a mislim i dan danas ima po koji, što je u to vreme bio mlad, danas je boomer koji ga kvotuje kad je Uskrs, brate, ili kad je Božić. Da, ne može ispod, ne može u S. A ili S. Slažem se. A je realan skroz. Realno. I to negde sajde beže u kurac, ipak je Vajskrste. Nije sad beže u kurac, malo ispod njega. Ovako. Promaklo jebi ga. To je to. Iskreno, modifikovat ćemo na kraju tirove, ali mislim da je za sad odličan posao određen. Imamo još legendarnih klipova, ljudi. Ja samo znam da se S sigurno neće modifikovati. Možda se nešto doda u njega, ali sve ostalo. Pa ja sad mogu ti kažem šta će se dodati, ali 2 klipa će se dodati, možda i 3, ali neću kažem koji. Ja mislim iskreno 1, 2... Ajde da ne pričamo ljudima ništa, ali ima dobrih S kategorija koje treba da stignu. Ovo je drugo mjesto. Znam naš si pokazao. Drugo ili treće, da. Drugo ili treće. Znači, sad prvi put u životu znam 3 omiljena i 3 najbolja. Bukvalno. Znači ovo, Brzi brod, Šuntavilo. Morao sam da ga mutujem. Ljudi, drago mi da ste uživali u ovom klipu, ako ste uživali, ako niste, šta da vam kažem, uživat ćete u nekom drugom. Vidimo se u sljedećoj epizodi, šta već. What the fuck. Ok, ljudi, šta da vam kažem, to je to za drugi deo, nastavljamo sljedeći put treći, budite sa nama, ako budu neke sugestije posle umeđu vremenu, obavezno šaljite, pišite u komentarima, verovatno postoje neki klipovi koji smo izbjegli, nismo slučajno, prosto nismo naletili na njih, šibajte pa ćemo da napravimo tier listu i za njih i vidimo se.